Marta. Šta kažeš? A, pa dobro, to, sve sam to ja negde. Sve sam to. O čemu li sada radiš, Ivan Marinković? Da li je Jelena otišla u stan sa Urošem? I pa, čekaj, gde su Uroš i Jelena? Nema ih. Evo ga Uroš tu. A, Uroš je tu, dobro. Gde je Jelena? Dobro. E, tu je, negde davala je intervjue, to znam. Svađa se sa Siki. Novu drugaricu tražiš. Kako? A? To mi je novadma, naravno, da mi je drugar. Kako komentariš da se je dešavalo, stvarno, onako? E, pa, optuživali su, prvo mene. Evo go! E, pa, ajmo. A što, koga će nego Marka Đedovića optuže za sve? Pa, naravno. On je kriv. Naravno. Meni, ako nešto si u životu, ja ću gažem Đedovića pitati. Biće prilika i pričat ćemo o svemu ovome u narod pitati. Ne, sad ćemo da nastavimo. Da. U stvari, sad možeš da sedneš malo, da se odmoriš. Jer je gong bio, ljudi, idem ja da vidim ko je, čije ime piše. Šta misliš, Marko, ko je izlazi? No, ne znam, a? Ja iskreno nemam pojma. Ajde, sad ću ja da kažem Ognjenu i Jani. Jer me čujete? Jel se čujemo? Čujemo, čujemo. Čujemo se. Da li me čujete, Ana Ognjene, da vas vidim u kadru ako se čujemo? Čujemo se, sve okej. Čujete me? I jedva čekamo da nam preneseš. Dobro, znači naredni superfinalica koji napušta elitu. E, tako. Jem. Hvala. Hvala, Dušice. Hvala, Dušice. Pa, hoćeš se prošetati? Jo, hoću. Ovo su jedini trenuci kad ovako malo prošetam, a vidim da me gledaju. Ako brzo šetamo, pravimo vetar i onda bude bolji. Znaš kao u školi kada je kontrolni odgovaranje, pa ne gledaš u nastavnika ili nastavnicu. Mene tako večeras ne gledaju da ih ne prozovem. Pa da, ali vidim i ona napravi haos. Čas sedi ovde, čas sedi tamo. Da nas buni, je li? Da. Ustani mu, Jona. Ivane, ajde na poziciju. Sa ove strane neka ustane Matora. Hajde, ja ću neku još s ove strane. Ajde. Neka ustane Kuma. Odoh ja. Ajde, ja još jednu osobu sa ove strane. Neka ustane, neka ustane... Janjuš! Oj! Kad ustane Janjuš, ja bežim iz kadra. Posle će da kažem da sam mnogo niska. Pa šta tek, ti si žensko, šta ja da radim? I ti, Ogi, beži iz kadra. Dakle, Janjuš, Matora, Miona i Milena. Jedna od vas četvoro posle ovog preseka napušta ovu igru, ovo superfinale. Ko će to biti? Saznaćemo brzo. Ana, ko će prvi da sedne? Neka prvi sedne... Janjuš. Hvala, Ana. Ja to zbog kadra. Da mogu da šetam. Hvala svima. Hoćeš i sledećeg takmičara? Hajde ti. Ja. Hajde. Ko može da nastavi da poziva svoje glasače da i dalje glasaju? Čije srce? Možeš da sedeš. Mijana, možeš da sedeš. Čije ovo srce na bubicu udara? Haos. Ja ga čujem. Matora ili Milena? Au, brate, gde smo došli u konkurenciju? Je li ovo realno, Matora? A niste bile do sad? Pa nisu. Pa ne, mislim, ono, suprotni. Milena. Čekaj da priđem, deluje mi kao da se treseš. Pa ne, ali da ti kažem da je uzbuđenje baš na nivou, znaš, ja stvarno ne vidim. I prošli krug kad je Marko otišao s mora, ovo mi je sad čudno kao stojimo Matura i ja, toliko smo vremena proveli zajedno. Znači, baš je onako. Baš će biti vruće. Sa kim bi ti bilo sve jedno da stojiš? Pa da ti iskreno kažem sa Marinkovićem, znam da ću njega da ušijem.
Ako ostaneš? Pa, ako ostanem, realno, da, zato što ovaj strujomer moj za sad kuca, a on žuri da proveri jel njegov radi. Nisi ga nasmijala. Zašto se nisi nasmijala? Matora, je li vreme? Pa, ako tako kaže publika, da. Mnogi misle da će mi ovo biti neka vrsta poraza, ali ja svakako izlazim sa pobedom. Kojom? Duplo. Na što misliš? Mislim na psihičko i na fizičko stanje i na ono čemu treba da teži svaki čovek, a to je da izvuče neku pouku iz ovog realitija i svega. Koju si pouku izvukla? Pa da ono tamo na tribinama mi je prioritet u životu, a ne neki drugi ljudi. Lepo. Milena, je li imaš ti neku pouku izvučenu iz elite? Ja sam završila kad me neko bude pitao da li sam možda išla u vojsku. Ja ću reći da sam bila u Mosadu, tako da ovo je ozbiljno životno iskustvo. Prošli smo sve i svašta. Stvarno, s polja kao gledalac, mislila sam, znaš, ono da se ovde ljudi igraju i šale, a ovde vidiš ozbiljne živote, ozbiljne nokaute, svašta nam se svima podešavalo. Tako da, ovo iskustvo stvarno nema cijenu. Ok, s lepim porukama završamo ovo. Ali jedno od vas dve ovog trenutka kreće kod Darka Ivane. Darko! Pa kod Dušice, pa u svoj regularan život. Da. Glasovima publike odlučeno je da u ovom trenutku elitu napusti... Matora! Ćao, Ogi. Možete da se pozdravite sa Matorom, a ti, Milena, možeš da nastaviš da zoveš na stanč. Ajde, s treneru. Pa sad je veća tenzija, jel da? E, pridrži me. Jel veća tenzija sada, jel da? Sve veća. Ajde, čao. Ljubimo se.